Dragi naši roditelji, rođaci, prijatelji i svi ostali, dobrodošli na završni koncert našeg ovogodišnjeg letnjeg muzičkog kampa. Za nama je 7 vrlo zanimljivih dana. 7 dana punih aktivnosti, igara, pesama, muzike, razne vrste. Na kraju krajeva, i ako ništa drugo, samo uživanje u ovoj prelepoj prirodi bilo bi dovoljno, zar ne? Došli smo sa različitih strana. Ja ću se potruditi da nijedno mesto ne zaboravim, ali ako mi se desi da zaboravim, izvinite, nije bilo namerno. Znam da su naša deca stigla iz Debeljače, iz Virovitice, iz Ćuprije, Bora, Pirota, Kladova, Paraćina, Beograda, Negotina, Trstenika, Kragujevca i Niša. Kao što rekoh, sa različitih strana i različitih uzrasta, jel tako? Neki naši mališani su na samom početku svog muzičkog obrazovanja i danas prvi put nastupaju kao grupa. Ali, kao što ćemo uskoro videti, oni to rade iz celog srca. A kad nešto radimo iz celog srca i kada smo u to uložili toliko truda, onda, ako se i provuče neka greška, shvatit ćemo to kao njihovu umetničku slobodu. Može li tako? Može. Na samom početku pozdravit ćemo naše mlade muzičare. Za početak to će biti naša deca koja sviraju duvačke instrumente. Od njih ćemo čuti pesmu Tebi, o Bože, zahvalnost i čast. A odmah nakon njih čućemo također jedan orkestar, pesmu You Raise Me Up. Izvolite. Thank you.
drage deco, dobrodošli. Šta mislite, kako bi bilo da našim gostima, našim roditeljima, rođacima, prijateljima, malo dočaramo kako je izgledalo vrijeme koje smo proveli na ovom kampu? Šta mislite? Može. Ne brinite, neću vam tražiti da radimo fizkulturu. Inače, fizkultura je bila prvo što smo radili svakog jutra. Ali, nakon fizkulture i predivnog doručka koje su nam svako jutro naši dragi kuvari pripremali, mi smo na jedan poseban način započinjali dan, da tako kažem, jel tako? Na poseban način smo tražili Božju silu i veru za svaki novi dan. Hajde da im pokažemo kako smo to radili. Može? Da. Gospod je snaga moja i štit moj. Njega se uzda srce moje i on mi pomaže. Zato se veseli srce moje i pesmom svojom slavi ga. Čuli biblijski tekst i himnu uz koju smo svako jutro podizali ovu predivnu zastavu koju ste imali malo pre prilike da vidite, koju su osmislili i oslikali naši najmlađi. Pošto je moto našeg kampa Heroji vere, svakog dana smo se poučavali iz života nekog heroja vere koji je opisan u Svetom pismu i iz čijeg smo života, jel tako, izvlačili pouke za nas danas. A istovremeno smo učili svakodnevno i neku novu pesmu koja govori upravo o tim herojima vere. Naravno, mi smo se puno i igrali. Imali smo kreativne radionice, razgovarali smo o životno važnim temama i snimali video priloge koje ćete imati prilike da gledate i uživate u njima kada uskoro budete dobili disk sa ovog kampa. I mi večeras želimo da kažemo da ako poznajemo Boga i ako mu verujemo, on će nas sigurno voditi. I zato mi biramo da verujemo Bogu, da sa njim idemo korak po korak i svakog dana učimo da mu još više verujemo. Me
Nekada davno, još u prošlom veku kada sam ja bila dete, postojala je jedna, ajde da kažem, ilustracija koju smo često slušali u dečijem odjeljenju, a ona otprilike kaže ovako. Ako pustiš Isusa da bude gospodar tvoga srca, kada Sotona dođe i zakuca na vrata, ti pusti Isusa da onako kao domaćin otvori vrata. I kada Sotona vidi da je Isus otvorio vrata tvoga srca, on će ustuknuti i reći će, izvinite, pogrešio sam adresu. Svako od nas ima i mogućnost i priliku i slobodu da bira koga pušta u svoj život. Mi biramo da Isusu kažemo da, a svakom zlu i putu pogrešnom jasno i odrično ne. Baš kao što su to učinili i Noje i Avelj. Iz njihovih iskustava učimo da ako želimo i mi da budemo heroji vere, onda treba da usvojimo prvi princip. Stajati čvrsto u onome što znamo da je ispravno i u onome što znamo da je po Božoj volji. Svoj život sa potpunim poverenjem staviti u Božje ruke. Kao što rekao smo, baš kao što su to učinili Noje i Avelj. Reci da, da, svom Isusu, reci ne, ne, svakome zlu, reci da, da, sa Bogu svom, reci ne, ne, putu pogrešnom, reci da, da, svom Isusu, reci ne, ne, svakome zlu.
Pre mnogo godina Mojsije se našao sa Izraelcima ispred Crvenog mora, a za njima ogromna i jaka, opasna egipatska vojska koja im se velikom brzinom približavala. Izraelski narod, egipatska vojska ispred njih, iza njih, a ispred prepreka, na izgled nepremostiva, Crveno more. Kao da nema izlaza. Ali jedan korak vere je promenio sve. Jedan korak vere je bio dovoljan da promeni sve u korist Izraeljaca. Kada su verom zagazili u Crveno more, ono se otvorilo i prošli su suvim tlom. Bog koji je razdvojio Crveno more je isti Bog kome se i vi i ja molimo. On je i dalje isti Bog koji ima istu silu, samo je potrebno da i mi načinimo korak vere. Ja.
Bog je jednom prilikom zatražio od Gedeona da mu poveri svoj život. A kao što znamo, Gedeon i nije baš bio neki mnogo hrabar lik. Ipak, Bog je i za njega imao važan zadatak. Trebalo je da povede Izraeljce u borbu protiv Madijanske vojske. I Gedeon okuplja ni manje ni više nego 32.000 vojnika. Mnogo je, kaže Bog. 22.000, opet previše. A zar je 300 vojnika dovoljno da se izbore sa tako moćnom Madijanskom vojskom? Ali Gedeon odlučuje da veruje Bogu. A kada verujemo Bogu, čuda se dešavaju. Također heroj vere imao je slično iskustvo. Naučio je da je njegov Bog veći od svakog Golijata. U tom Bogu je pronašao svoj mir, sigurnost i zaštitu. I zato i piše čuveni psalam 23. koji zvuči ovako. Pastir moj, ništa mi neće nedostajati, Gospodje, pastir moj.
iskustva svih pomenutih do sada heroja vere, zaključujemo da u životu baš i ne ide uvek sve onako kako želimo. Šta onda da radimo? Kaže se da je jedan mali dečak mnogo voleo da se igra u pesku. Imao je jedan ograđeni prostor sa peskom i mnogo je vremena tamo provodio. Pravio je određene putiće, tunele i uživao. Ali u jednom trenutku jedan kamen na koji je naišao mu je pravio veliki problem. Svojim malim ručicama je pokušavao da iskopa nekako taj kamen i konačno je uspeo. Ali sada je trebalo taj kamen izbaciti iz tog ograđenog prostora kako bi mogao i dalje da se igra. Pokušavao je i pokušavao, ali njegove ručice nisu bile dovoljno snažne da taj kamen prebace preko ogradice. I tako, posle mnogo pokušaja, počeo je da plače. A sve je to posmatrao njegov otac. Prišao je i upitao ga: "Sine, zašto nisi upotrebio svu snagu koju si imao na raspolaganju?" A dečak je onako tužno i gotovo poraženo odgovorio: "Ali jesam, tata, svu snagu sam upotrebio." "Ne, sine," ispravio ga je otac, "nisi baš iskoristio svu snagu koju si imao na raspolaganju. Nisi mene pozvao u pomoć." Zaista, postoji neko ko je uvek spreman da nam pomogne. Neko čija nam je sila uvek na raspolaganju. I zato recimo Isusu sve što nas muči, jer ćemo posle tog razgovora sa njim pronaći novu snagu i sigurnost da nastavimo put. Kad ide sve po planu, nije teško biti veran i Bogu zahvalan. Ja pevam veselo iz srca kad sam radostan, al nekad pritiska me tuga, problemi i teškoće svuda, da znam da Bog moj čuje me, moj srce ohrabruje. I reci Isu, Isusu, sve što te muči.
iz svega ovoga zaključujemo da verovati Bogu znači znati da postoji neko ko ima dobre planove za nas, ko ima dobre misli za nas. U stvari ne dobre, najbolje. I zato što znamo da on ima najbolje planove za nas, prepustiti mu svoj život sa poverenjem. Dozvoliti mu da nas vodi korak po korak do trenutka kada ćemo ga i lično uzeti za ruku. A tada sve naše rane će zaceliti, nestaće suze sa našeg lica. Sada to sve još uvijek izgleda kao poput sna, ali uskoro kada on dođe, to će postati stvarnost. Do tada združimo sve svoje snage kako bismo usmjerili svoj pogled na njega i postali i sami heroji vere. Kada
Kao što smo mogli da vidimo i da čujemo, naša deca su za kratko vreme zaista mnogo postigla. I verujem da su zaslužili još jedan zaista veliki aplauz. Sve u svemu, kada podvučemo crtu, oni su vredno radili. 7 dana pevanja, sviranja, igre, malo spavanja, kupanja u reci, bilo je svega. Ali kada podvučemo crtu, šta možemo da kažemo? Da li nam je bilo lepo? Da! Hoćemo li se vidjeti sljedeće godine? Da!